Hello everybody, vreme je za novi klip, jer sam upravo dobio novi treasure, tako da vidit ćemo šta ima unutra. Kao što znate, ovaj treasure sadrži razne setove i svaki od tih setova će biti dodeljen nekome od vas putem giveaway-a, tako da ajmo na otvaranje ovog treasure-a. Ovo je treasure 2 gde ima dosta zanimljivih stvarčica i možda izvučemo i ovog Rubika, ali njega ne znam da li bih baš hteo da giftujem, ali ajmo da vidimo. Ode Rubik. Hop, evo ga. Clockwork set Mythical. Baš super set, dosta detaljan, ja mislim da je ovo najdetaljniji set za Clockworka koji sam ikada video. Tako da, sve što treba da uradite za ovaj set je da, mislim da biste učestvovali u giveaway-u, da napišete u komentaru da želite ovaj set i da me dodate na Steam. I to je to, čim bude bio tradable, to je posle 3. marta, nekome od vas ću da ovaj set giftujem. I to je to, drugari. Hvala što ste gledali i vidimo se uskoro. Pozdrav!